Dobar dan, poštovani gledalci. Evo nas i u centralnom delu naše emisije. Dobro večer svima koji nas gledaju u našem večernjem terminu, a ja imam zadovoljstvo da posle dužeg vremena i posle pokušaja još od pre 5 meseci da u ovakvoj formi emisije sednemo i da pričamo, pozdravim profesora doktora Vladislava Volarevića, koji nam je tu iz Pokreta za državu i narod, ili narod i državu, Ne damo Srbiju, a ovde i neki zovu to i Ne damo Niš. Dobar dan, profesore. Dobar dan, hvala na pozivu i bolje vas našao. Da, drago mi je što ste uspeli da odvojite vremena i da danas malo popričamo o ovim trenutnim našim aktuelnim političkim i društvenim dešavanjima. Ali za početak, čisto kao presek, onako briefing, kratko, dokle se stiglo sa ovim našim nacionalnim institutom, verovatno će da budu neki protiv njega, jer je to nacionalni srpski institut. Pa evo, prvo za početak, ja bih volao prvo da čestitam sutrašnju slavu, veliki praznik srpskih svim domaćinima koji slave Mitrovdan i njihovim, naravno, porodicama, prijateljima i sa željom da svi zajedno proslavimo taj veliki srpski praznik u miru, zdravlju i blagodeti. Što se tiče vašeg pitanja, hvala na pitanju i hvala što ćemo time otvoriti ovu emisiju. Dakle, Srpski institut za regenerativnu medicinu je trenutno u procesu formiranja. Dakle, vrlo odgovorno tvrdimo da država je stala iza tog instituta. Imamo otvorenu podršku i bezrezervnu podršku predsjednika Vučića. Dakle, to moramo istaći odmah sada na početku, da je on, da kažemo, jedini predsjednik koji je imao taj kapacitet da sagleda značaj celog tog instituta i cele te priče. Ne samo za Srbiju, već i za Niš i za ovaj deo Evrope. Dakle, taj institut će biti nešto što oprema, infrastruktura, GMP laboratorije za matične ćelije, nešto što ne postoji nigde u Evropi južno od Nemačke. Nisam siguran za Tursku, ali u ovom delu Evrope, u ovom delu regiona mi ćemo svakako biti lideri. Vrlo pažljivo i odmereno radimo na toj priči. Trudimo se da to ne bude, kada bude otvoreno i kada bude registrovano, da to ne bude samo početak, već da cela priča bude zatvorena. Trenutno imamo podršku što od naše države, što od naših partnera iz inostranstva. Dakle, snažnu i bezrezervnu podršku imamo od naše rukovodstva, ali isto tako snažnu podršku imamo od vodećih naučnika iz oblasti matičnih ćelija, iz Francuske, iz Amerike, iz Italije, iz Švajcarske. Znači, struke. Iz Španije, da, iz struke. I ono što je ideja jeste da onog momenta kada formiramo, da krenemo odmah u edukaciju mladih stručnjaka, odnosno mi ćemo se truditi da zaposlimo jedan određeni malo veći broj mladih istraživača i dok se oprema bude stizala, da oni već to vreme prvo prođu ovde bazičnu obuku u našim laboratorijama, u našoj zemlji, a da nakon toga odmah idu u partnerske laboratorije u inostranstvu kako bi bili potpuno spremni da kada se vrate u zemlju pruže svoj maksimum što se tiče i teorije i što se tiče prakse. Ono što moramo da znamo jeste da će se ta etapa instituta odvijati u nekoliko faza. Prva faza koja će biti značajna i za Niš i za Univerzitet u Nišu jeste razvoj naučno-istraživačkog podmlatka, jednog snažnog naučno-istraživačkog centra. Naime, ono što je, da kažemo, malo žalosno jeste da Univerzitet u Nišu se i dalje ne nalazi na Šangajskoj listi kada je oblast biomedicinskih nauka. Mi imamo jedan snažan medicinski fakultet koji je ovde decenijama vodeći u ovom delu Srbije, tako, privlači pametne mlade ljude, lekare i obrazuje mlade ljude i lekare iz ovog dela Srbije, ali već gotovo decenijama nema ga nigde na svetskoj mapi kada je reč o toj prestižnoj listi najboljih. A nikada ga nije ni bilo. Pa nikada ga nije bilo, ali mi ćemo se truditi, mislim ne truditi, nego čini mi se da je to apsolutna realnost, da kažemo apsolutna obaveza, da ga postavimo na tu šangajsku listu. I to će biti jedan magnet za privlačenje novih kvalitetnih mladih ljudi. Evo, ja sam upravo juče baš dobio pismo od jedne naše koleginice s kojom ćemo vidjeti razgovor preko interneta sutra ili preksutra. Dakle, iz Litvanije želi da se vrati. Tamo je prošlo određeni period vremena. Čula je za ovu priču da li iz medija, da li preko kolega, navojala neke koleginice. Tako da ću razgovarati s njom. Dakle, ideja je da vratimo naše kvalitetne ljude. Još jedno proći će rigoroznu selekciju. Kad kažem rigoroznu, gledat ćemo da uklopimo da samo oni koji su zaista kvalitetni, samo oni koji zaista žele da se radom, trudom i znanjem uđu u tu utakmicu, svetsku utakmicu, kako bi na kraju balade naš institut, Srpski institut za regenerativnu medicinu i
Niš i univerzitet u Nišu bili na svetskoj mapi prepoznati. Nemojte da vređate više ove blokadere, odmah da vam kažem. Znači, Ne, 3 puta ste pomenuli srpski, pa vi hoćete da oni šlogiraju tamo da... Pa to jeste srpski institut i bit će srpski institut. Da, znate na srpsko kako oni reaguju. Kao što smo, eto i... Na srpsku muziku, na srpski fakultet, na srpski institut, na... Moje mišljenje i mišljenje ljudi u Pokretu za narod i državu jeste da je država Srbija, pre svega država Srba, ali i svih drugih naroda i narodnosti koji sa nama žive u miru i koji grade u našu lepu državu. Ali to jeste dom Srba. I to jeste naše ognjište. I svih, naravno, ljudi koji žive ovde i Da, građani. naravno, ali je ognjište Srba. Gde god su Srbi, danas Srba ima mnogo. Dakle, i u Americi, i u Australiji, i u Republika Srpska jeste jedan deo Srbije. Veći deo Srbije. Dakle, ima i u nekadašnjoj Republici Srpskoj Krajini, doduše mnogo manje nego što je bilo, ali ima i tamo srpskog življa. I ima ih u Švajcarskoj, u Austriji, Nemačkoj, svuda. Ali Srbija jeste njihovo ognjište. Znate da ih ima mnogo i u Hrvatskoj i dalje, samo što ne vole da se zovu Srbi, zovu se Hrvati. To su vam isti ko ovi ovde. I u Makedoniji ima puno Srba i u Crnoj Gori, ali se zovu isto neka druga imena. Istorijske okolnosti su nametnule nekom da promeni veru za večeru, nekom možda to čini... Neko je silom. 60. godina su pokušavali, pravili nacije ovde. Tačno. U Bosni, u Makedoniji. To je tačno, ali imamo iz naše književnosti primjer Pilipende. Dakle, koga moramo proučavati više i u osnovnim školama i razgovarati o njemu. Tako da imate i jednu i drugu stranu medalje i nismo mi tu da sudimo, da kažemo, nismo bili mi u njihovim cipelama, da budemo potpuno jasni, ali u ovom danas trenutku mi moramo biti spremni da jačamo stubove Srbije, da Srbija, opet kažem, bude ognjište, izvor sa čije vode će svi ti Srbi, ma gde se nalazili, crpeti svoju snagu, jačati sebe, jačati svoj moral, jačati svoju identitetsku pripadnost i konačno u jednu zajednicu, kroz jednu zajednicu, danas je svet mali, danas je preko interneta, danas možete razgovarati sa svakim na bilo koji delu planete i zašto to da ne iskoristimo da ojačamo veze sa našom dijasporom, upravo i Ministarstvo zdravlja i Kancelarija za dijasporu to rade svakodnevno. Mi smo unazad godinu dana svedoci da je Ministarstvo zdravlja uspelo da vrati na 100 mladih lekara iz inostranstva. Pazite, kada smo mi studirali, verujte da je, ne mogu reći san, ali realnost svakog mladog čovjeka koji završi medicinu bio da se kad završi studije suoči sa činjenicom da ne može doći do posla. I to je bilo malo poražavajuće. To je onda otvaralo vama potpuno... To je bilo neverovatno. I to je bilo zaista poražavajuće s jedne strane. S druge strane vas je stavljao u jednu vrlo tešku situaciju da gradite svoj životni put tamo gde niste želi da ga gradite. Ja imam sada 100 prijatelja koji su u Nemačkoj, Švajcarskoj, u Americi. Mali broj njih, možda bih nabrojao na prste, 3 ili 4 su želeli da odu. Većina njih je otišla zato što je morala. Sada, cilj svih nas, evo i kroz ovaj Srpski institut za matične ćelije i za regenerativnu medicinu, jeste da pokušamo da napravimo ustanovu koja će svojim kvalitetom i perspektivom koju pružati mladim ljudima upravo im ukazati da oni svo ono znanje koje su stekli tamo sada dođu i primene ovde, odnosno da nastave da žive i rade zajedno sa nama. Da taj svoj san koji je nedosanjan, a ja sam siguran da svi oni sanjaju taj san, da žive tamo gde su im živeli preci i da na taj način ojačamo i Niš, i Srbiju, i uopšte našu nauku i naše zdravstvo. Posebno je ambiciozno da, meni drago, i želim vam puno uspeha u tome. Nema tu sreće, to je samo radi uspeh. Je vaš cilj, znači ambiciozan, da po prvi put u istoriji, eto, makar i u toj oblasti, naš medicinski fakultet, samim tim i Niški univerzitet, bude na šangajskoj listi. To znači vi planirate ovde da saberete trust mozgova koje će mnogi u ovom svetu citirati, ponavljati sve ono što radi i preko tih istraživanja faktički da podignete rejting našeg univerziteta i fakulteta, tako da, eto, i u toj oblasti vreme je da se Niš dođe na to mesto koje bi trebalo. Da vam kažem, ja sam vrlo ozbiljan čovjek. Ja kad ono što kažem javno, iza toga stojim. Ovo mogu reći kao jednu vrstu obećanja. Dakle, ne kao želja, već kao obećanje.
To će naravno, potrebno je vreme, kada kažem vreme, da sve to, ta citiranost i ti radovi moraju da prođe godinu, 2 ili 3 da bi bilo vidljivo sa njihovim merilima kojima stranci to mere. Ali, kažem, obećanje jeste da kada se formira Srpski institut, u onom momentu kada laboratorija bude formirana, kada počne da živi naučno-istraživački rad, u roku od 2 do 3 godine, mislim da je realno 3 godine, Medicinski fakultet univerzitet u Nišu bude plasiran na Šangajskoj listi. Evo, zdravlje Bože, vidjet ćemo se vratno za 4 godine od ovog momenta i ako sve to bude realno, mislim da će ovo obećanje svakako biti ispunjeno. Ako se ostvari ovaj preduslov, a to je da to što radite završite. Znači, da, ja mislim da tu... To je više nesporno. Pa mislim da je to nesporno. Evo ako vi ste i član saveta univerziteta, da, u Nišu, onaj osporavani, to što su vas raznorazne pojave. To sam čuo kod vas, moram da priznam u emisiji, stvarno to me je promaklo. Mi sve pratimo. Dobro, vi to pratite, ja nisam imao vremena time da se bavim, ne bi ni sada. Mislim, oni su osporavali to što sam ja predavao studentima u Pionirskom parku, ja bih to učinio i danas. Dakle, ja se time ponosim. Dakle, u momentu kada je Srbija, kada su srpski studenti se osokolili, nekoliko njih, 10-ak, 20-ak, da po kiši i snegu, tada je također bio mart mesec, dakle, vrlo neprijatno vreme, da krenu u šatorima da se bore za ono što njima život znači, a to je studije. Ja sam imao želju da svoje znanje i da njima na simbolički način održim predavanje. Ja sam zaista držao to predavanje u matičnom ćelu. Ja moram reći da sam se iznenadio. Možda sam ja malo inspirisan samom situacijom u tom Pionirskom parku i tako dalje, ali trajalo je možda malo duže to predavanje, ali nećete verovati, bilo je toliko inspirativnih pitanja od strane studenta. Tamo je bilo studenta medicina, ali bilo je studenta koji nisu studenti medicina, koji je vjerojatno tema regeneracije, tema zamene organa, bioinženjeringa interesovala, tako da ja sam se zaista imao utisak kao da sam na nekom mini kongresu, a ne u Pionirskom parku. Pa s obzirom da oni studenti koji kritikuju i te momke tamo i devojke koji su svi s neki prosek imaju vanserijski, odmah da se razumemo, su česti izvođači na nekakvim gej porno sajtovima. Ne trebamo više ni trošiti vremena na njih. Slažem se. Ali drugo pitanje bih ja vama postavio, ovo je samo uvod za taj savjet. Da, nisu oni to je već davna prošlost. Da, ma to je tema prošlosti. Oni kad bi mogli, ponovo ste pomenuli srpski, odmah da vas upozorim, promenit će oni ime Srbije, bit će država S. Ili nešto drugo. Dobro, oni su zaista značajna manjina. Ja poštujem i njihov stav i njihov stav, to mogu da poštujem. Ja ga ne razumem, ali poštujem i cenim da oni imaju pravo na svoje mišljenje. Ono što nemaju pravo, svakako, jeste da to mišljenje nameću silom. A na mišljenje imaju pravo i ono što je dobro u ovom trenutku iz moje perspektive, kako ja vidim Srbiju i budućnost Srbije, to je da su oni velika manjina u ovoj zemlji i ja im želim da tako i ostane. Dobro, pitanje jeste bili na tom sastanku na kome se glasalo o... Na Savetu univerziteta. Da, na Savetu univerziteta. Glasanje je bilo pompezno objavljeno, kao da se oni nešto pitaju i kao da su oni nadležni, može da je 45-a, 74-a, ali mora da obavestimo drage blokadere i plenumaše i profesore i sve one jugonostalgičare, komunizam je propao, nažalost, da nije, mi bi sad sedeli u Londonu i uvodili samoupravljanje u Barclays banci, na primjer, a naša Nata Jovanović bi verovatno bila glavni menadžer Manchester Uniteda. I zvao bi se Radnički ili Jedinstvo, otprilike. Tako da, pošto su oni malo promašili vremenske zone i našli vremeplov, Fakultet srpskih studija. Prvo i osnovno, jedan od razloga što sam ja danas ovde sa vama, vi ste lepo rekli, ja ne volim mnogo često da se pojavljam, dok hoću da dođem, kad dođem da imam nešto da kažem, konkretno. Dakle, konkretno, čestito bih građanima Niša i svim članicama Univerziteta u Nišu, rektoru i rektorskom kolegijumu treba da budu ponosni na tu činjenicu. Juče je vlada Srbije donela odluku o osnivanju Fakulteta srpskih studija sa sedištem u Nišu. Rodilo se. Da.
rodio se jedan novi fakultet. Univerzitet u Nišu je bogati za još jednu članicu i mislim da će i sadašnji rektor biti ponosan na tu činjenicu da kada jednom bude čitao svoju biografiju vidi da je on upravo u vreme njegovog mandata dobio još jednu članicu Univerziteta u Nišu. Ja sam siguran da će Fakultet srpskih studija napraviti jedan iskorak u oblasti društveno-humanističkih nauka i dati značajan doprinos razvoju pre svega identitetskih nauka, ali i razvoju društvene svesti i u ovom delu Srbije, ali i u celoj Srbiji. Ono što da bih, ajde da kažemo, konkretizovao to vaše pitanje, da, tačno bio je savjet univerziteta prošle nedelje. Moram reći da je razgovor protekao zaista u jednom, bar je to moj utisak, u jednom konstruktivnom tonu i čini mi se, možda neki drugi imaju drugačiji utisak, zaista imam taj utisak. Rekli bi se čak u akademskom. U akademskom tonu, da. Bilo je 25 članova savjeta od 31. Rezultat glasanja je bio takav da je bilo nerešeno, da kažemo, 10 za. Bili su svi članovi vlade, ja sam ispred vlade Srbije imenovan, dakle, svi članovi vlade i još jedan član savjeta za, 10 je bilo protiv i 5 uzdržanih. Ono što bih volio da kažem jeste glasanje je glasanje, ali tokom same diskusije, ja sam, kada sam dobio reč, postavio pitanje svima, naravno, nakon uvodnog značaja čemu taj fakultet znači, ja bih volio sad i vašim gledalcima da to pojasnim. Slobodno. Da, ali hoću da kažem da sam ja i tada pitao sve članove savjeta da li ima nekog ko je protiv ideje i namere vlade Srbije ili srpskog naroda o osnivanju Fakulteta srpskih studija. I ako ima, volio bih da čujem argument zbog čega je taj neko protiv. Niko. Niko nije rekao da je protiv ideje o osnivanju. Možda ću vas iznenaditi. Pa kako mi je pitanje bilo da ne možda budete protiv? Pa ja, mislim, drugačije ne znate drugačije da pitate. Vrlo je konkretno pitanje bilo. I ja moram da istaknem da je i dekan Filozofskog fakulteta koji je bio pozvan na tu sednicu se složio i istakao i da je i on za ideju o osnivanju Fakulteta srpskih studija. Ali da bude u Kosovskoj Mitrovici. Ne, nije to rekao. Nije on to rekao. Ne, on je rekao zaista ovo i to je, ja sam insistirao da to uđe u zapisnik, vjerojatno će ući u zapisnik. Za ideju o osnivanju je bio i rektor i rektorski kolegijum. Imate vi taj zapisnik, je stigo? Biće, to je na sledećoj sednici savjeta. A kad ga usvojite? Ali ovo su činjenice, mislim, ovo je činjenice. Možete i dekana pitati, siguran sam da ćemo potvrditi. Neću da pitam, čekam zapisnik. Dobro, ali je to činjenica. Da. Dakle, svi su bili za ideju osnivanja. Ono gde su oni bili protiv, i mislim, ne znam razloga da su glasili protiv, ali činjenice diskusije išle u tom tonu, da su imali primjedbe na proceduru, na pravno-administrativne korake koje je trebalo da sledi ili koji će slediti nakon osnivanja. Ali to je po meni mnogo manje važno od same činjenice da je od juče Fakultet srpskih studija prisutan u Srbiji. Mogu sad da postavim ja pitanje? Može, izvolite. Evo, ako ja nisam bio tamo, ali evo sad, pošto pratimo baš situaciju i mi smo ovde na ovoj televiziji zadovoljni i srećni što će Niš imati, što je Niš, znači mogu je da bude i Beograd i neki drugi grad, neki drugi univerzitet. Meni je posebno drago što je to Niš, zato što znam značaj toga i zato što sad Niš ima priliku da istraži, identifikuje svoje kulturološke neke osobenosti, ja tu naročito mislim na naše dijalekte, na naše to govorno područje i na našu muziku, na našu poeziju, prozu, na torlake, šopove i sve ostalo. I usput da pitamo Bugare, jer je to sve do Sofije, i mi malo nešto. Da pitamo ko živi u opštini Vrace, ko živi, poređat ću vam opštine kojima žive Srbi, koji se i dan danas izjašnjavaju kao Bugari. Razumem, skroz šta tako da, da, znači, odbrana našeg kulturološkog identiteta ne samo prema drugim državama, nego i neke naše specifičnosti u samoj ovoj državi. Tačno. Tako da, mi imamo i našu muziku i poeziju i prozu, sve imamo naše. I najbolje se prodaje u Beogradu. Kad hoćete se veselite, vi morate da odete južno, je li tako? Realno. Otprilike, to meni znači između svega ostalog i taj fakultet. Da se vratim na ovo malo pre, da li su oni pomenuli da je proceduralna greška to što njih niko nije pitao, to što niko nije pitao studente, to što nije prošlo plenum, zamislite, vlada je trebala verovatno, ili vi, savet, ili univerzitet, da pita plenum studenta da li oni hoće da država osnuje državni fakultet, još jedan,
na državnom fakultetu koji oni pohađaju. Da li je to? Da budem iskren, stvarno, bilo je tu različitih nekih njihovih pokušaja da iznesu svoje razmišljanje i činjenice. Činjenica nije bilo. Činjenice smo iznali mi ispred vlade Srbije. Činjenica govori sledeće. Dakle, autonomija univerziteta ni na koji način nije narušena. U delu koji se tiče autonomije univerziteta, apsolutno, i to smo opet se složili svi, nakon što sam im izneo članove zakona i ustava. Činjenica je da članom 50, sećam se toga zbog diskusije, zakona o obrazovanju, činjenica je da zakon 51, član 51. zakona o obrazovanju kaže da vlada Republike Srbije kao osnivač ima pravo da osnuje fakultet. Kao što je i činjenica da sada kada je osnovan taj fakultet, sve naredne korake Univerzitet u Nišu mora da prilagodi i svoj statut, i svoje pravilnike, sve druge podzakonske akte, zakonu i činjenice da je osnovana nova fakultetska jedinica. A sada bih, ako mi dozvolite, samo naglasio zašto je to od ogromnog značaja za Srbiju, a konačno i za grad Niš. Pazite, mi se danas zaista nalazimo na jednoj, da kažemo, vrlo teškoj geopolitičkom momentu. Prekretnici, da. Verovatno jednoj novoj prekretnici gde smo unazad već 20 godina svi bili svedoci da je iz različitih centara moći krenula ta ideja o uniformnosti, o brisanju razlika između različitih kultura, između različitih naroda i tako dalje. Mislim da je ovo minut do 12 bio, možda smo i prešli taj minut, gde je i predsjednik države i rukovodstvo i vlada Srbije na inicijativu, moramo reći, ljudi iz Pokreta za narod i državu, naših historičara, profesora Dejana Antića i ekipe oko njega, uz podršku docenta Lazarevića, svakako i svih nas iz Pokreta, iznela tu ideju o neophodnosti osnivanja jednog identitetskog fakulteta, fakulteta koji će braniti srpsko ime i prezime, srpsku kulturu, srpsku tradiciju, ne samo da je brani, da je ojača i da novim naraštajima ukaže da kroz, pre svega, edukaciju, kroz nauku, kroz izučavanje svojih korenova, vi zapravo možete trasirati put svojim potomcima. I to je zadatak ovog fakulteta. Znate, narod koji ne ceni svoju prošlost, koji ne zna svoju prošlost, koji ne zna svoje korene, identitete, on je osuđen na propast. Pa tome svedočimo sada da ne gubimo vreme, ali kroz istoriju mnogi veliki narodi su ili nestali ili su se utopili u druge narode. Mi to ne smemo da dozvolimo i ovaj fakultet će upravo biti bastion toga. Drugo, ovaj fakultet će zapravo proizvoditi potpuno nove naučnike, odnosno daće jedno potpuno novo polje razvoju društveno-humanističke svesti. Što moram da kažem, ja sam član upravnog odbora Fonda za nauku. Ljudi ne znaju. Država Srbija, u zadnjem pozivu koji su ove ideje 2024. koji je bio raspisan, učestvuje sa 92% od ukupnog budžeta od 24 miliona evra. Ranije je to bilo u vreme prethodnih vlasti maksimalno 50%. Sa 92%, dakle, Srbija učestvuje sa 92% u budžetu od 24 miliona evra, koje je nikad veći izdvajanje za nauku. U tom budžetu jedan deo kolača će biti za društveno-humanističke nauke. Ja sam to i dekanu Filozofskog fakulteta rekao i rektoru, pre svega dekanu, da oni moraju, kada smo imali sastanak, dakle, da oni moraju biti svesni da ovaj fakultet nije slabljenje Filozofskog fakulteta, već je jačanje Filozofskog fakulteta, da će oni imati jednu partnersku instituciju, jednog sada već mlađeg brata, ali brata sa kojim mogu zajedno graditi tu porodicu društvenih nauka ovde u Nišu i aplicirati zajedno za fondove. Znate, lakše je kada aplicirate kao dve partnerske institucije, nego kada aplicirate kao jedna partnerska institucija. Srbija će mnogo, i to je plan u Fondu za nauku, da razvija, svesne smo činjenice da svega ovoga možda unazad godinu dana ne bi bilo, da su društveno-humanistički narodi, da ta identitetska svest da je mnogo jača bila pre svega u mladim naraštajima. Dakle, mi ćemo se truditi da kroz različite podsticaje forsiramo razvoj srpske misli, srpske književnosti, srpske istorije, srpske kulture, celokupnog tog društveno-humanističkog polja. Jer konačno, ako mi ne postavimo tako zdrave temelje, urušit će nam se ova naša srpska kuća. Zato mislim da svi mi moramo biti srećni, cela Srbija mora biti srećna, a Niš pogotovo srećan, jer mislim da je sad ovde već jasno da je poruka koju dobijemo od države, poruka od vlade, da je Niš centar, da će Niš biti centar i centar bastion zapravo očuvanja srpske kulture, tradicije, identiteta i jednog potpuno novog, da kažemo, narativa gde ćemo se svi okupljati oko činjenice da ćemo kroz jačanje države, kroz jačanje porodice, kroz jačanje nacije, mi Srbi i svi narodi koji s nama zajedno u Srbiji žive, zapravo se truditi da odolimo ovim vetrovima koji kao
orkanski vetrovi jako duvaju i sa istoka i sa zapada, a da ostanemo svoji upravo onako kao što je mudra politika državnog rukovodstva uspela unazad nekoliko godina. Ja bih rekao da je ovo poslednja odbrana kao i uvek. Činjenica da opet, jug Srbije staje na braniku otadžbine. Jeste, da. Tako je uvek bilo, boga mi, i bit će. Ali sada imamo šumove na samom filozofskom fakultetu. Evo, videli smo, znači, rektor ne priznaje dete. Nije njegovo. Otprilike na to mi se... Nije on. Ja nisam stekao tako. Ja nisam stekao, moram da kažem, mislim, da ne izgleda da bravim. Ne, to bi bilo suviše jako. Dakle, nisam ja stekao takav utisak. Zaista, niti od njega, niti od dekana filozofskog fakulteta. Pazite, to je moj utisak. Nakon razgovora s njima, nakon sljedeće staviti razgovor. Kako je dete... Kako svi ovako ruke dižu. U svakom slučaju, mogli smo da diskutujemo o tome, čini mi se, do juče. A danas rodilo se. To je, da. Pa ne, sad mu utvrđujemo da ne možemo nađemo roditelje. Rodilo se, ali čije je. Ali je činjenica da će to dete, čini mi se, biti najpametnije. Ili jedno od najpametnijih i najboljih u toj porodici univerzitetu u Nišu i mislim da treba ulagati u to dete. Jeste i kad dete koje mora da se bori od samog početka za svoj opstanak, ono bude i to što treba da bude. Idemo režije pokrivalice slobodno pustite. Evo vidite, ovi filfak, pošto pričam i engleski, ovaj fak me ovako baš, ali fak filozofski, nema veze. Može i tako, samo da okrenu malo. Evo, za danas u 13 sati, pored gradskog veća u 13:15 i polaganja venaca, pustili smo i neku animaciju ovog niškog incidenta iz 1944. godine, kad su se ovde namlatili Rusi i Amerikanci i pobili se između sebe. Evo danas imate sednicu sindikata zaposlenih, studenti podržavaju, profesorima će se napisati koji su inicirali, a rade na fakultetu, disciplinske prijave. Jerbo nisu pitali Nataliju Jovanović, to je ova naša trpena, spasena akreditacija i ostalo, vidjet ćemo i taj prilog. Da li smeju oni da prave ovakav fakultet u Nišu? Tako da neće to baš ići tako glatko kako se meni čini. Evo u vestima smo imali da prostor je, što se grada tiče, i definisan, ali da treba neko vreme da se taj prostor uredi, a ovi blokaderi, ovo je već najnoviji tekst koji je izašao u Novosadskom dnevniku, planiraju da od toga prave opet neko političko pitanje. Pa sad ja razmišljam koji su tamo to, ko uči taj filozofski fakultet. Srbi, Turci, Nemci, Šiptari, Bugari, ali tamo Srbin neki. Dobro, i njima će biti svakako, ja iskreno ne znam ovo, mislim, ovo prvi put vidim, i vidio sam tekst, malo mi je čudno, mislim, cela priča, ne bih komentarisao, nek svako radi svoj posao, oni nek rade svoj posao, vjerojatno u okviru sindikata imaju... Ne, ovo je objava, ovo je filfak ili fakfil, ću dobro, ali ne trošimo vreme na sve te njihove objave, mislim, dragoceno je vreme u vašoj emisiji, zaista. Ma ne, produžit ćemo. Dobro, produžit ćemo, ali... A ima još da se priča. Slobodno. Svakako. Ono što je, čini mi se da sam vidio u onoj drugoj pokrilici vezano za dnevnik, da je nukleus ovog fakulteta, ono što treba reći, nukleus ovog fakulteta zaista čini istorija, dakle, ali čini i srbistika, dakle, srpski jezik i književnost i slavistika. Dakle, tu će se kroz, malo pre ste napomenuli mnoge slovenske narode, svi oni će imati priliku da izučavaju i svoj jezik i književnost, i svoju jezik i kulturu, ali u okviru svakako srpskog identiteta, srpskog imena i prezimena. Da budemo skroz iskreni, i druge nacije i narodi i narodnosti koji su živjeli ovdje sa nama su značajno doprineli, da i mi Srbi zajedno sa njima učimo mnogo od njih i da se razvijamo zajedno sa njima. Ovaj fakultet će u planu... Mogu samo jednu, samo komentar jedan. I usput da raščistimo neke stvari. Dobro. Jer, pošto mi nemamo, oni svi oko nas imaju ovakve škole. Tačno. Ne samo to. Mnogo toga prolazi oko nas. Mnogi istorijski događaji, znači činjenice istorijske, nepobitne,
dokazive, postoje, gledamo ih svaki dan, se okreću i vi imate situaciju da su vam Dečani Da, to je strašno bilo. Da, taj Legacy, pokušaj je bio zaista strašan. Da. Meni je čak, ja sam zaista u jednoj emisiji u Beogradu na Beogradskoj televiziji rekao, a to je činjenica da mi je zaista, ne da mi nije prijatno, ali sam osjećao zaista jedan čudan osjećaj, ne mogu reći, možda bi bio pretežak termin, ali možda gađenja na pojedine članove koji bar po imenu i prezimenu i svojim korenama jesu Srbi, koji su govorili o tome da, a bivši su političari, koji su govorili o tome da je to kulturno baština nije srpska, znači manastire već da su... Kosovska, da. Da, već ne bih citirao, ne bih dao naznačeno na taj način, ali ono što mi ne smemo dozvoliti, a to je da takva dezinformacija, takva laž, da se bilo gde, u bilo kom delu, ne Srbije, sveta, uopšte uzme u razmatranje. A kako ćemo to raditi? Samo tako što ćemo jačati našu svest o nama samima. Da svaki Srbin ovde i svaki građanin Srbije, bilo gde u svetu, da mora da zna do detalja sve i o srpskim manastirima, i o srpskoj tradiciji, i o srpskoj istoriji, i o srpskom jeziku. Upravo ovaj fakultet treba da bude stožer toga. Dakle, stožer na kome će, na taj fakultet će kroz saradnju, međunarodnu saradnju, dolaziti naši ljudi iz dijaspore, njihovi prijatelji koji ne moraju da budu Srbi, ali koji će biti poštovaoci lika i dela srpskih patriota. I onih iz prošlosti, i onih sadačnosti, a svi zajedno da gradimo taj srpski svet u budućnosti. Kad kažem srpski svet, namjerno sam upotrebio taj izraz, upravo zato što su mnogi kroz taj izraz srpski svet smatrali neku hegemoniju da ćemo mi čizmom osvajati. Ne, mi imamo želju, imamo ideju da osvajamo plemenitošću, da osvajamo naukom, da osvajamo znanjem, da drugi ljudi dolaze kod nas i da kažu ok, zaista su ovi Srbi najbolji u ovom delu sveta, da priznaju te naše uspehe, jer to jesu činjenice. Znate, ja sam obišao dosta sveta i razgovarao i video mnogo i naroda i narodnosti. Ima nešto u našim genima. To je dobro i za izučavanje. Ima nešto u našim genima što nas čini pobednicima. Opet ga vi svedoste ali to je zaista činjenica. na DNK. Opet dođoste na DNK. Vi ćete medicinski da dokažete da ima... Ne, ali nije samo DNK. Znači, u molekulskoj medicini imate genetiku, dakle to je DNK, i imate epigenetiku. Epigenetičke promjene su promjene koje nastaju u vašem kodu na osnovu faktora spoljašnje sredine i iskustava. Tako da ovaj ovde prostor, kad kažem Srbi, mislim na Srbe iz prostora nekadašnje krajine, Republike Srpske, Republike Srpske, današnje Srbije, stare Srbije, pa možda čak dole do kraja Dušanove Srbije. Dakle, ceo taj prostor... kad odete na meteore, mislim. Tačno. Srpsko sve. Sve. Mislim srpsko, mi pravili. Pa, naše kulturno nasleđe. Da. I ništa sporno, ni ljudi u sadejstvu sa Grcima svakako, ali tu ima naših, znači, pazite, sve ono što je našim krvlju, znojem, radom, pameću izgrađeno, ima naš identitet. I zato vam kažem, mislim da ti epigenetički uslovi, različiti ratovi, konkretno, dakle, unazad samo 100 godina smo prošli nekoliko ratova, zločinačku NATO agresiju i sve ostalo, sve to ojačalo i naš DNK. To sam siguran, jer svaki stres koji vi danas doživite, bilo da je to stres u saobraćaju ili stres kada se nekim posvađate, pravi promene na vašem genetičkom kodu. A na našem srpskom genetičkom kodu je napravljeno mnogo promena. Da ne dužim dalje, da ne bude možda... Ne moram da vas pitam, ne mogu. Pa šta se onda ovo dešava s ovom omladinom? Ko ih je kodirao? Ja mislim da je opet to uticaj nečeg drugog. Dakle, mislim da ako već to nismo sprečili, a nije sprečeno tako na vreme, mislim da za buduća pokolenja, a i njima, toj omladini koja je trenutno... Ta generacija. Ta generacija ili te generacije, dakle, njima moramo isto ukazivati. Odnosno, moramo razgovarati njima s činjenicama. Upravo na tom savjetu u kome ste promenili, ja sam se trudio da iznesemo činjenice. Ja sam njima rekao, ljudi, kažite mi konkretno koji član zakona ili ustave je pogažan ako je pogažan. Pošto je bilo priče da jeste. I onda smo se složili svi zajedno da nema toga. I onda kad smo se složili da taj član zakona stoji, onda je već priča išla u drugom toku. Mi mislimo ovo, svako od nas može da misli šta god, ali činjenice su činjenice. I činjenice govore da mi kao Srbi, kao srpski narod, kao građani Srbije, znači i drugi narodi koji žive sa nama, mi imamo samo jednu kuću. Ja sam tada, počeli smo razgovor sa mojim predavanjem u Pionirskom parku, mislim da to ime negde snimio, ja sam i tada rekao studentima, ljudi, vi boljeg prijatelja od studenta, vaše kolege nećete imati. Da li ste danas, tog 10. 11. marta, na jednoj ili na drugoj strani, već sljedeći ili za par godina bit ćete opet na istoj strani, pa vi morate da sarađujete. Pa ne možete vi da...
ako ste vi, recimo, studenti medicine, pa vi ćete sutra zajedno operisati, vi ćete kolege, sarađivat ćete na 40 godina, pa da li ćete sad iskopati neke rove koje kasnije nećete moći da zatrpate? Naravno da ne. Znači, vi morate da kroz razgovor pređete te neke razlike. I upravo činjenica je da je ovaj pokret za narod države nastao iz tog razloga da pomiri mnoge, ajde da kažemo, nepomirljive političke strane i da ih okupi pod jedan zajednički barjak, a taj barjak je naš srpski barjak. I kada svedemo to na nivo Niša, odnosno danas da svedemo na ovu priču o Fakultetu srpskih studija, ja sam siguran da će već u narednim nedeljama i rukovodstvo univerziteta i rukovodstva dekanata Filozofskog fakulteta shvatiti i preduzeti korake da kroz razgovor, kroz dijalog sa novom upravom Fakulteta srpskih studija nađu najbolje rješenje za svačiji interes. Da kroz jedan bratski razgovor, partnerske institucije, dve partnerske institucije funkcionišu zajedno za dobrobit i jednih i drugih. Ići ćemo do 1 sat. Odlično ide ovaj razgovor, tako da možete polako. Nećemo da imamo dosta vremena. Napravit ćemo jednu pauzu da pogledamo današnji komentar urednika, pa ćemo da nastavimo ovaj razgovor zato što imamo mnogo šta da pričamo o ovome. Ja nisam video šta se dešava sa SANU. Su oni živi? Šta se dešava sa Srpskom pravoslavnom crkvom? Su oni živi? Pogledajte, Srpska pravoslavna crkva, pa ona je 2000 godine stara, razumete? Mi ne vidimo da postoji, a mi nismo čuli njihovo oglašavanje ovdje. Čuli smo patrijarha koji je rekao da mi živimo u paralelnom univerzumu. Posle su to demantovali, odnosno da nije stav crkve. Teško je, da vam kažem, komentarisati patrijarha. S obzirom kome je on davao ordene Svetog Save, mislim da on živi u paralelnom univerzumu. Ja nisam video šta se dešava sa SANU. Su oni živi? Šta se dešava sa Srpskom pravoslavnom crkvom? Su oni živi? Pogledajte, Srpska pravoslavna crkva, pa ona je 2000 godine stara, razumete? Mi ne vidimo da postoji, a mi nismo čuli njihovo oglašavanje ovdje. Čuli smo patrijarha koji je rekao da mi živimo u paralelnom univerzumu. Posle su to demantovali, odnosno da nije stav crkve. Teško je, da vam kažem, komentarisati patrijarha. S obzirom kome je on davao ordene Svetog Save, mislim da on živi u paralelnom univerzumu. I evo imali smo prilike da kroz današnji komentar urednika vidimo stvarno strašne slike iz Beograda. Inače ovde nismo hteli da imenujemo čoveka. Ovo je isto profesor, vaš kolega, sa tehničkih nekih nauka, koji je blokader i baš u komentaru i piše dok Zec objasni. Prošao je pored Ćacilenda da sačeka ženu negde tamo kod pošte u Beogradu. Evo, prošao je ovako. Mislili su da je neki ćaci. Ja volim da ih zovem sad ćetnici, tamo više nema ćacija, s obzirom na muziku koju puštaju i s obzirom na ovu opštu histeriju oko četničke muzike. Zamolio bi režiju da nam spremi 357 za kraj. Tako ćemo se odjaviti u 1 sat. Treba da pevamo ili ne? Možemo mi i da pevamo. Znači, ovako izgleda revolucionarna pravda. Nažalost, da. Meni je izuzetno žao ovog profesora i čoveka. Nebitno šta čovjek misli, neka priča šta hoće. Apsolutno se ne slaže. Ako je on u prvom delu snimka, čuli se da je on, da.
Naravno, tu se vidi taj neki unutrašnji bes ili gnev koji on iz nekog svog razloga ima prema određenim institucijama u ovoj zemlji, ali svakako ne zaslužuje onakav progon. To je za najoštriju osudu. I ja sam siguran što sam rekao i više puta na nekim drugim televizijama. Dakle, moramo biti svesni činjenice da je svako odgovoran za ono što kaže i za ono što radi. I da će to vreme odgovornosti doći. I da do ovih protesta, do ovih blokada sigurno ne bi bilo da nisu bile podržane od strane pojedinih dekana i pojedinih rektora. Dakle, to su de facto činjenice. Studenti ovde nikako ne smiju biti, ja sam to i više puta i volio bi ovde da istaknem, studenti su naše blago. Studenti su naša budućnost. Ta agresivna manjina koji je dat primat, koji su bili podržani od strane ili izmanipulisani ili podržani ili iz nekog svog razloga, bili u fokusu, ne bi mogli niti da zauzmu fakultete. Pazite, vi ste imali niti da zauzmu fakultete, ni da zauzmu rektorate. Vi ste imali situaciju da su pojedini fakulteti mesecima, dekani ili na pojedine univerzitete mesecima rektori nisu dolazili na svoje radno mesto. Prepustili su NN licima ili licima koji možda za njih nisu bila nepoznata lica. Dakle, to je bila jedna situacija koja je apsolutno nedopustiva da se više ponovi. I mislim da svi mi zajedno nismo bili možda u tom trenutku ni svesni kolika je sila udarila na nas. Dakle, kad kažem sila, ne mislim na silu ni tih dekana, ni rektora, ni studenta. Mislim na tu neku nevidljivu silu koja se prožimala kroz glave svih tih mladih ljudi, gde njima nuđen narativ da se oni zapravo bore za istinu, pravdu i tako dalje. Pa niko ne kaže, svi smo mi za istinu i pravdu. Ali ljudi moji, ta nesrećna, ta tragedija, te nastrešnice. Dakle, kada govorimo o tome, moramo biti svesni da kroz jedan adekvatan sudski postupak mora doći do istine. I svi oni koji su krivi moraju da odgovaraju. Ali najveći greh bi bio osuditi unapred nekog ko možda nije kriv i da taj neki sutra i da bude oslobođen, treba da živi sa tom stigmom, sam sa sobom, da je bio optužen, da je u svesti ljudi upravo on odgovoran za smrt, tragičnu pogibiju naših sunarodnika. Pa ne radi se tu o traženju krivca. Ovde se radi o linču. Ovde se konkretno u ovom... Ne, ovde i oni traže linč. Njih ne interesuje suđenje, oni su presudili. Pazite, 45-a. Znači, može neko da priča ko šta hoće, ali sada se pokazuje. Znači, 70 godina, 80 godina posle. Evo sad je... Malo pre smo vi i ja pričali, dakle, u studiju, podsjetili se legendarnog srpskog generala Petra Bojovića i kako je on zapravo... Vojvode našeg Petra Bojovića, kako je on nastradao, dakle, kada je došlo takozvano oslobođenje, da je obukao svečanu uniformu, izašao da pozdravi oslobođenje, sam oslobodioce, oni su prepoznali u toj uniformu... Četnika. Da. I nastradao. Nisu ga streljali. Znam. Tukli su ga do smrti. Ali su ga bili da je on nakon toga preminuo. Znači, samo... Da. Trojica partizana... To je ono što mi ne smemo nikako da dozvolimo. Iz Hrvatske. Pazite, to je postupak koji, to je naša ideja vodilja, da mi svest omladine probudimo, da probudimo nacionalnu svest u svesti naših najmlađih generacija. Pa i to što se Bojoviću desilo, to je neznanje. Tačno, upravo to. Onih oslobodioca. Upravo to. Koji su morali sa dve strane. Sa jedne strane Crvena armija, evo danas je nastupala, sa druge strane, pa nisu mogli da stignu u Kruševac. Da. Jer su ih zaustavili tamo četnici na Kopaoniku. Pa su Kruševac i Trstenik osvojili četnici. Pa su ih Rusi posle predali partizanima i sve pobili. To je usud. Pazite, ne radi se o usudu. Znači, nama je tad nešto se desilo. Evo, tek sam ja sad marta meseca ukapirao i februara, verovatno ni blizu nije, ali kako bi bilo da sad imaju oružje? Da. Imali bi 41. I bukvalno ta podela stoji. Pazite, mi smo... Koliko god mi ne želeli da priznamo, izvinite. Mi smo vekovima slavili dan ustanka u Srbiji, dan kada je Srbin udario na Srbinu. Tako? 7. juli 40. Vekovima, godinama. Pretera sam, 50 decenija. Od 41. Da, htio sam da kažem decenija. Godinama je. Ali smo slavili, dan ustanka 7. juli 41. Tako. Žarko Zelenja. Bela crkvi, da.
Nažalost. Da. I ova sad situacija gde se sada nalazimo je upravo, ajde da kažemo, prekretnica. Možda je sad pravo vreme da se pomirimo. Kako možemo da se pomirimo? Samo znanje. Dakle, samo time da pogledamo jedne druge u oči, da kažemo, ok, ovde se slažemo, ovde se ne slažemo. Ali čini mi se da 99,99% Srba ili nas koji živimo u ovoj zemlji, možemo da se složimo u nekih vitalnih nacionalnih interesa. A ti vitalni nacionalni interesi jesu pre svega da svi radimo bolje. I činjenica je da se sada živi 100 puta bolje nego što se živilo pre 15 godina. Da se pa možda 10 puta bolje. Pa može. Pazite, mi sada imamo stabilnost. Pazite, neki žive i 1000 puta bolje. Da. Ali prosječan građanin Srbije može zaista da kaže... Evo sad kad pogledamo ove rektore, kad pogledamo ove neke studente, kad pogledamo koliko para su dobili, kad pogledamo ove nevladine organizacije. Oni su priča za sebe. Ali oni su priča za sebe. Ja govorim o... Pa i oni žive ovde. Da nije ovakve Srbije, niko im ne bi davao para. Pre 2012. ništa im nisu dali. To je tačno. Jesu sve imali. Znači, ne može, mora da bude to, možeš da budeš Srbin koliko ti mi kažemo da si Srbin. Tako da, hoćeš da srbuješ, pa onda su svi protiv tebe. Nisu svi, to su njih, ali opet, čini mi se, to je narativ koji više puta sam čuo, dakle, podeljeno društvo. Nije Srbija podeljeno društvo, ajde da budemo iskreni. Podela, bar ono u matematici koliko smo učili, znači na 2 jednaka dela. Jedan vrlo mali, veoma mali deo društva je taj deo društva koji je agresivan, koji je, kako ih već zovu, anarhistički, antisrpski, antinacionalni, vjerojatno su oni anti protiv sebe. Ali, mislim, oni su, pretpostavljam, ja to ne znam, ja nisam psiholog, ali kolege koji su psiholozi, psihijatri su analizirali i govorili da je to vjerovatno izraz nekog unutrašnjeg nemira, unutrašnjeg nezadovoljstva, svako njih ponosom, da li svojim životom, da li svojim poslom i tako dalje. Ali sada ne ulazimo u njih. Dakle, mnogo je važnije da narod Srbije, da naš narod koji je vredan, radan, dakle, da shvati da samo jedinstvom možemo izaći iz ove situacije. Dakle, pazite, još Ivo Andrić o tome govorio, da kada imate jednu silu s jedne strane i ono ko trpi tu silu s druge strane, imate mnogo puteva između sile i onog koji je potlačen da na dostojanstven način izađe svojim putem. I Srbija upravo sada trpi pritiske sa svih strana sveta. Upravo zato što je politika i predsjednika Vučića i predsjedništva i vlade ta slobodoljubiva Srbija, nezavisna Srbija, Srbija koja sama odlučuje o svojoj sudbini. To nije jednostavno, to lepo zvuči, ali nije jednostavno sprovesti u praksi. Ja se samo mogu pitati sada i svi mi zajedno, kolika snaga treba da postoji jednom čoveku i kolika mudrost da godinama kada su svi okrenuli leđa Rusiji, ti budeš taj koji jedini si uz principe, uz Povelju Ujedinjenih nacija i kažeš i predsjedniku Ruske federacije da si za teritorijalni integritet Ukrajine, ali da nisi protiv Rusije i da Rusiji ne okrećeš leđa. Da kažeš moćnicima iz Evropske unije, vi jeste moćni, mi zavisimo delimično od vas ekonomski, ali to ne znači da ćemo udariti na naše vekovne prijatelje koji su Rusi, što su Rusi jesu. Dakle, kakav moraš da budeš i koliki integritet ličnosti moraš da imaš. I mentalni sklop da izdržiš sve te pritiske, a da znaš da milioni ljudi zavisi od vas. Da, i nikom ne kaže ono što želi da čuje. Znači, svima kaže sve ulice. Da, i svima kaže sve ulice. Da, sve to super, vodimo sankcije, ali... Tačno. I mi moramo da priznamo da sada živimo u tom vremenu da imamo i tu sreću, da nas vodi čovjek koji ima takvu viziju. Ja sam siguran, naravno to je teško proveriti, ali siguran sam, moje mišljenje, pošto dosta volim istoriju i čitao sam dosta i o dešavanjima 90. godina, da je predsjednik Vučić tada bio predsjednik Srbije ili Jugoslavije, nekadašnje. Sigurno bi danas Srbija izgledala drugačije. Gotovo mogu sa sigurnošću da govorim da bi i Republika Srpska Krajina i Republika Srpska i Srbija... Kad smo se mi negdje upoznali, ne bi valjalo da smo mi bili. Mnogo smo mladi bili. Mislite, ovaj Vučić da bude tada... Ovaj Vučić danas, da. Kad bismo mogli vremeplovom da ga... Mislim da bi to bilo skroz druga priča i mislim da bi sada... Ali tu smo gde smo, ne smemo da... Opet bi to bilo... Pazite, vi nemate... Vama je sve vreme borba.
I znači bio je tu break kad su ova narodna vlast kad je došla, ova revolucionarna pravda pobila 50.000 pametnih glava u Srbiji od 45. Da, tad je napravljen, da, tad je... Jeste, i napravili rupu, gep, otprilike, da. da. Pa znači oni su pobili narod ovde. Dekapitizacija. Jeste, da, pa preneli fabrike u Sloveniju zbog Inforbiroa, pa sve živo i tako nas sveli na... vratili nas još malo unazad, kao da nije bilo dovoljno što smo bili pod Turcima neko vreme, pa da nam je startna pozicija bila gora nego svim ostalim takozvanim republikama tada. I stradanja u Prvom svjetskom ratu, stradanja u Drugom svjetskom ratu. I onda smo, Pa da, znači razne gluposti su se dešavale i kad su pravili tu Jugoslaviju. Znači, vi imate, znači, evo vidite, na kraju je došlo. Ja sam rekao februara kad je ovo krenulo. Ovo su četnici i partizani. Pežorativno sam to rekao. Da, jasno. Znači, ovo su, možete sad ih pakujete, globalisti, suverenisti, ovi, oni, Srbi, anti-Srbi, pa čini mi se da je ta podela možda na globaliste i suvereniste najpribližnija realnosti u ovom geopolitičkom u geo. Ali kad ja gledam sinoć ove raznorazne ćerku ovog Lalića iz tamo Svilajnca, iz Plane, odakle, znači, nacionalističkog oca ćerku, koja mi priča priču bratstva i jedinstva. Svu onu 70 godina su nas oni ovako držali, gde su Srbi krivi za sve, gde su Srbi nacionalisti, gde su Srbi moraju da budu podeljeni i rascepkani na pokrajine i da budu tržište za njihove firme, hrvatske i slovenačke. Ja to gledam kao da me vratili u 2000-tu ili sećam se, ja sam malo stariji pa sam i krenuo da radim tamo krajem 80-ih, pa sam vidio kakva je situacija bila. Tada što se tiče i firmi, i kompanija, znači sve ono što smo mi srećni, ovi naši stari koji se sećaju lepog vremena ovde u Srbiji, je 3 puta bilo više tamo. Pa evo sad gledam, ponovo se dešavaju neke slične stvari i podsjećaju me, vi u SFRJ ste mogli da kupite BMW samo preko Slovenaca, videorekorder samo preko Slovenaca. Sve su njihove firme bile i sad njih 2 miliona vam prodaje na ovih 22. A mi moramo biti samo kritični. I Kinezi sad rade preko Slovenaca, sad pa to me posebno nervira, imali bre neka firma, alo Beograđani, pošto smo mi mali ovde u Nišu. Imali neko da se bavi tim poslom, inače ponovo će da mi moramo biti i malo, slažem se s vama, samo kritični. Koliko od nas kupuje srpske proizvode u našim radnjama? Hajde da budemo skroz samo kritični. Pa ajde za početak svako od nas da u svojoj glavi, da ako hoće da kupi jedan proizvod, neka pokuša da taj proizvod baš bude iz Srbije. Jer u Srbiji srpski proizvodi zaista je da ojačamo i naše male manufakturne proizvođače. Drugo, koliko od nas piše ćirilicom svakog dana? Samo da, ja pišem ćirilicom. Evo vidite ste malo prvo... Posle njih od 2000 do 2022. Do 2012. Sve to što je pravljeno u tim velikim sistemima. I onda otkupio neko drugi, da. Tako da to je tačno, teško je. Težak je zadatak, ali ajde da sebi damo taj zadatak. Šta je srpski proizvod, to htedo da... Da, razumijem ja vaše pitanje. Da pitam, pošto sam svojim očima gledao kako se uništava ostaci koji su bili tu, nisu bili u dobrom stanju. Znači, bili su u problemima, bili su i propali mnogi, sve jedno. Ali onako razbucavanje i 500.000 ljudi na ulici. Znači, gledao sam, ja sam tada bio... Ekonomski egzodus, da. Katastrofa, znači... I, naravno, to njihovo sairenje, zvali su ih žrtve tranzicije, gubitnici tranzicije, a oni su pobednici te tranzicije. I evo, sada nam ponovo prodaju tu priču, prodaju nam bratstvo, jedinstvo, prodaju nam tu komunističku ideologiju, pustili su opet decu, samo što nisu škojevci, koja pojma nemaju šta je bilo, ne sećaju se ni 2008. bili u pelenama, napričali im priču, ja gledaš na televizijama, kako je to katastrofa od 2012. godine, crna deco, pa vi ne znate šta je bilo. Pitajte roditelje. Da.
kako smo živjeli 90-ih, kako smo prošli kroz sankcije, Kako smo prošli kako smo privatizacije. bavili zemlju posle NATO bombardovanja, agresije, kako smo prošli kasnije kada su privatizovane mnoge kompanije, kada su ljudi recimo u jednom danu, oni koji su radili u bankama, izgubili posao. A vi ste tad studirali, tako? Ja sam studirao i moji kolege, upravo sam rekao... Jeste vi mogli specijalizaciju da dobijete tada? 8 godina nije bila specijalizacija. To je najveći, po meni, to je najveći, pa da ne upotrebim težu reč, možda je zločin, to je teška reč, ali zločin prema srpskoj medicini. I to ne nama, generacijama koji su tada studirali medicinu, već decenijama zdravstvo Srbije na taj način urušeno. Jer vi kada nemate specijalizaciju 4 ili 8 godina, vi automatski kada gubite 8 generacija, a naredne generacije moraju se školuju 5 do 6 godina. Znači vi ste izgubili 14-15 godina, srpsko zdravstvo je zapravo ima taj prazan prostor, prazan hod, rupu u zdravstvu. I to je vrlo teško nadoknaditi. Tomica Milosavljević. A onda ne samo, a ne samo to, nego je tada bilo prosto nemoguće da se zaposliš. Ja sam zato otišao u Kragujevac, jer sam ovdje u Nišu nisam mogao se zaposliti. A moji kolege mnoge su otišle u inostranstvo. I pazite, vi kada jednom kao mlad čovjek, 27-8 godina, izgubite veru da ono što ste učili, trudili se, bili jedni od najboljih, da ne možeš da se zaposliš, kucaš zatvorena vrata svuda. Ti onda kažeš, čekaj, šta ja tražim u ovoj zemlji? A ta zemlja u tebe uložila mnogo. Pazite, mi ovdje, ja sam to studentima više puta rekao, ne zaboravite ljudi, pa vas, to što ste na budžetu, pa to nije palo sa neba. To je država ulaže u vas. Država vas školuje. U Americi, ok, super su studije, ali idi upiši. Prvo, ne možeš da upišeš, moraš da prođeš kvalifikacije. Na boljim fakultetima moraš da prođeš intervju, gde ti oni prave predselekciju, da uopšte možeš da se upišeš. A kad se upišeš, ti plaćaš to $240 do $300.000 cele studije. Uzimaš kredit i kad završiš, ti si sa kreditom mačti nad glavom da moraš da radiš. A kod nas oni to smatraju besplatno. Pa nije besplatno. Svi mi zajedno. Ovaj seljak na njivi, onaj radnik na građevini koji po kiši i po snegu radi, on plaća da bi se ti školovao. I ti onda rešiš u jednom momentu, pa ovo možda danas neću, aj sad ću da blokiram, da onaj drugi ne može da se škole. Dakle, to je ono što je nedopustivo, ali to se leči pre svega podizanjem svesti. Dakle, svest je ta koju ćemo da podignemo. I mi imamo, zadatak smo postavili pred sebe, možda malo i ambiciozan, ali želimo. Mi želimo da, to će biti naredna akcija našeg pokreta, mi želimo da u srpskim školama svaki ponedeljak počne sa srpskom himnom. Hoću vam ko Amerikanci. Da. Ko Francuzi. Zašto da ne prepišemo nešto što po meni jača, budi nacionalnu svest? Da vi kada zasvire takt himne, kada budete sutra stari 40-50 godina i nalazite se bilo gde u svetu, vi ćete se setiti i svog detinjstva, i svog drugara ili drugarice iz školske klupe, i svoje učiteljice, i svog nastavnika. U trenutku ćete se vezati za tu zemlju. I to iz vašeg srca niko neće moći nikad da otme. Pa vi baš hoćete da nervirate ove profesore blokadere. Pa šta ćemo, mislim, ako ih to nervira, meni je zaista žao, neka onda razmisle ko su oni. Neka se svako od njih, ja bih im to dao, mislim, nisam plaćen da dajem savete, ali mislim da bi dobro bilo. Ajde jedan besplatan, pro bono. Da svako sedne sa sobom i da razgovara sam sa sobom i da vidi komu je bio otac, majka, komu je bio baka, deka, po majčinoj očevoj liniji, prababa, prada, da ode 4-5 korana unazad. I da vidi da li je on na toj istoj stazi putu koji su oni bili. Ako jeste, svaka čast. Ako nije, ili da se vrati, ili da me... Oni gledaju u budućnost. Mnogo vi to idete nazad. Da. Mnogo vi hoćete, znači to... Znači, rodilo se... I tu je. Kao ovo tu je, građanin je sveta, otprilike. Da, građanin je sveta. Da. Vidite, u Americi, pomenu ste malo pre Ameriku, Amerika je možda simbol sada te tako bila godinama, simbol države u kojoj su svi došli, svih strana sveta. Tako i kao gde je to trebalo da bude, da se svi, da kažemo, osjećaju Amerikancima. Oni su brisali te svoje razlike, ali ono što ih je ujedinilo, to je upravo ta ljubav prema američkoj državi, grbu, zastavi, himni. Vi ćete na njihov dan nezavisnosti 4. jula vidjeti ispred svake kuće, ali bukvalno ispred svake kuće, da li u njoj živi latinoamerikanac, da li živi afroamerikanac, da li živi neki iz Italije, sa Balkana i tako da, vidjet ćete pobodenu američku zastavu. Naša ideja našeg pokreta je da u godinama pred nama to ista ta slika bude i u Srbiji. Kada bude i dan srpske zastave, kada bude i Sretenje, kada bude bilo koji veliki srpski praznik. Dakle, da to ne bude obaveza, nego da to vaše srce vam naloži, vama, vašoj supruzi, prijateljima, da sam odeš i da pobodeš zastavu. Pa, ali to ako želite da uradite, morate ovim skojevcima koji su šutirali ovog njihovog partizana,
da objasnite da 4. juli u Americi moraju da nauče. Nije dan kad su oni 94. pobedili vanzemaljce. Posle toga napravili film. Nego da svet ide i malo ranije. Tako da ako hoće da pogledaju malo u budućnost, moraju da se okrenu i da pogledaju i prošlost, jer će mnogo toga naučiti. Inače, platit ćemo ponovo sve iste škole. Život je takav kako se meni čini po mom iskustvu. Ako jednom ne naučite, učit će vas za život do kraja, a ja baš ne bih volao da stare dane provedem u plenumskoj, komunističkoj ili nekoj, pojma nemam, bakunjističkoj Srbiji. I ne bih želeo da budem deo tog socijalnog eksperimenta, apsolutno, jer sve ovo meni liči na jedan eksperiment da vidi kako manipulacija masama, narodom, znanjem, neznanjem, ovdje je manipulacija neznanjem, da se razume. Tačno, upravo to. I naravno da je jedini način boriti se protiv neznanja znanjem. Tačno. I vi, znači, moram da kažem da je to pravi put. Jeste dugačak i težak, jeste da ćete rezultate videti. Ali nema drugog puta po meni. Nema ko nije krenuo, taj nije ni stigao, da se razumemo. Da smo krenuli ranije, sad bi bili ko znakom koraku. Ili nam nisu dali, a i prethodna... Previše je problema bilo šta ćete pre da radite. Znači, da li će da ovaj narod ima da preživi, da dižete standard ili ovo ili ono. Znate, ne rade roboti u vladi, rade ljudi, ne rade ni u gradu, ni roboti. Sad misle ljudi, došao gradonačelnik i sve to funkcioniše. Ne, ti isti na koje svi možemo da kritimo. Znači, mi kao narod sa svim našim manama je svuda. Ali ono što moramo, što je činjenica, evo sad, apropo svega toga, kad imate jedan dobar fudbalski tim, možete imati dobar igrač, imate lošeg trenera, teško ćete loše igrati. I obratno, ako imate dobrog trenera i prosječne igrače, fudbalski tim igra dobro. Mi danas imamo sreću, svi mi zajedno, da živimo u trenutku kad Srbijom rukovodi čovjek koji je zaista sposoban, energičan, ima viziju. To je najbitnije. Predsjednik Vučić ima viziju Srbije, ne danas za sutra ni za 5 godina, narednih 10-15 godina. Pazite, prijatelji koji dolaze iz Švajcarske skoro nisu bili 10 godina u Srbiji. Nisu mogli da veruju u Beograd, prošli Beograd, Niš nisu mogli da prepoznaju. Dakle, apsolutno potpuno promenjena izgled Srbije, ali ne izgled i način razmišljanja Srbije promenjena. Ponovili ste Niš. Pazite, Niš sada, koliko ja pamtim, ima po prvi put gradonačelnika koji zaista maksimalno posvećen, ima viziju i uključen je u želju da pomogne infrastrukturne projekte grada Niša. Ne samo to. I građanin, i razgovor, ono što sam ja vidim kod vas, isto sam rekao i pre emisije, izuzetno je važna ona emisija Razgovor s gradonačelnikom. Ja to vidim koliko gospodin gradonačelnik Dale Pavlović prvo uključen u svaki atom društvene zajednice grada Niša. I on zaista probleme rešava. I mislim da, čini mi se da je i grad Niš zajedno sa njim i uopšte sa ljudima oko njega, dakle rukovodstvom, na jednom dobrom putu da postane, da ponovo se vrati na onu staru slavu koju je imao decenijama unazad. Što se tih infrastrukturnih projekata tiče, to je jedna stvar. Radilo se, pravilo se u istoriji, sve i svašta. Rešavanje problema građana je to mnogo. Ali taj njegov, odmah da vam kažem, evo ovde u emisiji, znači, niko ne filtrira pozive. To se vidi. Ne možemo da stignemo. Mislim, dok vi pitate da vidite ko je, šta je, gde. Na kraju krajeva, niti on, niti mi, niko se ne plaši ničega. Pozovite bre ljudi, pitajte čoveka. Šta god da vam smeta, možda smeta im svako koji nosi. Pitajte i to, što me briga. Znači, što se mene tiče, tu smo mi ovde potpuno relaksirani. Druga stvar je bitna, znači, to je čovek koji apsolutno sluša šta mu ljudi pričaju. Znate, od nekih gradonačelnika se odbijelo. Gledao sam. Od Dragoslav Pavlović, ajde, Dale sad, crtica Dale, on sluša i on se trudi da svakom od njih maksimalno pomogne. Pa on svoje privatne veze koristi tamo, radi čovjek, njemu je posao u distribuciji, on poznaje ljude, znači to radi. Pozovu ovde i kažu niste bili tamo 2 meseca u nekom naselju, oni prave spisak, posle toga sastanke imaju da sve ono što su ovde toliko ozbiljno shvatili što su čuli, da provere, da vide da li je to tačno. Čovjek pozove pa kaže... Pravi čovjek na pravo mesto, ja moram da priđem. I on ima živaca za to i ima volje i želje. Tako da, pored tog dela
posla, infrastruktura, da napravi, ajdemo fabrike, ajdemo sve živo, postoji taj neki njegov ljudski odnos prema ljudima, bez obzira na neverovatnu kampanju, znači stvarno neverovatnu kampanju koju vode protiv njega. Pa to ne možete Znači, sprečiti. sve vrline jednog čoveka pokazuju kao slabost. Znači, kad ste normalan, to je sad slabost. Kad niste, znači, kad ste pošten, to je slabost. Kad niste prek čovek, to je slabost. Znači, sve ono, kad ste dobar đak u školi, sve ono što bi otac i majka želeli od deteta, znači, kao Bane, dobar sin. Imate i ono, imate i onu izreku, odnosno sentencu, dakle, da nije važno šta se kaže, već ko kaže. Tako da, u principu... Jeste li to je zatrpavanje, znate? To je tačno. Mi sad živimo u eri... Ali to je onda problem u nama. Kako se vi branite od toga? Evo, naprimjer. Ne znam, ne branim se nikako. Pustim to tako, ja uopšte ne čitam to stvarno. Niti imam društvene mreže, niti se time bavim. Ja posle ovoga idem, pravo da kažem, imam neki razgovor, govorimo o nekim naučnim radovima i projekat koji treba da imamo sa partnerima iz Španije. Tako da stvarno, verujte da tome nemam stvarno... Da, i jedan, na primjer, od razloga što ste vi ovde i zalegli ovoliko za sve ovo je upravo taj Dragoslav Pavlović. Jeste. Ja sam, kada sam predočio ovu ideju o Srpskom institutu za matične ćelije, razgovarao prvo s njim. On je odmah čovek... Jeste se vi poznavali, bili prijatelji pre toga? Nismo. Znali smo se preko par nekih rođendana smo bili, pa kad smo se videli smo govorili, ali ne, apsolutno ne. On je čovjek, apsolutno, tad smo se upoznali i krenuli tu priču i nakon toga smo izložili ideju predsjedniku države, opet na jednom zajedničkom sastanku i on se isto svesrdno pomogao i onda je ta ideja krenula u realizaciju. Znači, te ideje ne bi bilo da Dale Pavlović, moram reći i Milan Lazarević, dakle, nisu svesrdno podržali tu ideju i da, naravno, predsjednik sa svojim stavom i autoritetom prihvatio viziju tog novog instituta. Sad mene tu druga stvar pokaže. Znači, vi niste imali problem ni da zakažete sastanak. Čoveka niste znali, niste prijatelji, kumovi, braća, drugari, kompanjoni. Znači, ništa. Vi u Kragujevcu po belom svetu, i na dobru ideju kako reaguje niška administracija. I zato vam kažem, činjenice, mislim, dosta, ajde da ne grešimo dušu, ali ne znam kakvi su bili prethodni gradonačelnici, ali poznajem mnoge gradonačelnike širom Srbije, prethodne neke, nisam siguran kako bi razgovor tekao sa drugima. Dakle, sa Daletom je razgovor bio prvo vrlo brzo, smo nekako uspostavili neku prijateljsku, da kažemo, nit razgovora i naprosto sagledao je čovek verovatno kapacitete i perspektivu celog tog instituta i svojski se potrudio da dođe i dalje se trudi da dođe do te realizacije. Razumete? Nije to sada... Pa ne, to nije pa sad samo će, ne, sad mora to se napraviti. Njemu je zaista stalo da do toga dođe. On je zaista, mi kad smo pričali, dogovorili smo se zapravo o jednoj ključnoj rečenici. Ajmo zajedno da probamo da napravimo nešto što će ostati kao legat ovom gradu iza nas. I to je činjenica što ćemo uraditi. Dakle, i to je to, isto kao što je Fakultet srpskih studija će biti legat svih ljudi koji su stali za tog fakulteta. Isto kao ako uspemo ovo da napravimo, o čemu govorim, da srpska trobojka bude visoko na jarbolima ispred svake ustanove, uključujući škole i fakultete. Da počinje svaki ponedeljak srpskom himnom u svakoj školi. Ja sam siguran da za 5 do 10 godina teoretske šanse nema da kakav god svetski moćnik uđe sa kakvim god novcem i kogod pokuša da uzdrma temelje će biti jaki. Biće možda tu nekih pojedinaca, ali pazite, te pojedinci imate u svakoj državi minorni procenat, ali će većina ljudi reći u redu je, to je tvoje mišljenje, mi imamo svoj put, mi vidimo gde će ova Srbija, kako će ići. Nije lako, ali opet, u trenutnoj situaciji mislim da je lekovit razgovor sa svima njima, naravno oni koji budu želeli taj razgovor. Mislim da kroz Pokreti za narod i državu jeste jedna prilika. Ja i ovim putem moram da ukažem na činjenicu da je pokret otvoren za sve. Dakle, nezavisno od ljudi koji su članovi. Nismo politička stranka. Dakle, članovi različitih stranaka su verovatno članovi pokreta. Većina nas nije član nijedne stranke. I ne mislite isto uopšte. Da, ali imamo neke jasne, da kažemo, perspektive razvoja, a to je jaka, nezavisna, slobodna Srbija. To je Srbija u granicama koje možemo diskutovati. Nemojte o granicama, da ne počnem da pričam ja. Da. Ako ja počnem s granicama, pravim incidente ovdje. Slažem se s vama. Doći ćemo i do toga. To se slažemo, ali nije za emisiju. Doći ćemo, ima da radimo još i do toga. Koja će baštiniti vrednosti Srpske pravoslavne crkve. Prvo na šangajsku listu da izađemo, pa ćemo... To sam ja obećao, to je javno obećanje, toliko mogu da obećam. Da baštinimo vrednosti
Srpske pravoslavne crkve, da jačamo porodicu, srpskog domaćina u prvi plan, srpsku domaćicu u prvi plan, bez žene, jake žene koja je stup kuće, nema ni srpske porodice, ni srpske države bez jake srpske žene, da deci pružimo sve što možemo, da jačamo našu omladinu, da naše škole obnavljamo, da li kroz lične donacije, da li kroz donacije pokreta, da li kroz donacije, kroz razgovor sa njima, kroz besplatne časove, da jačamo nacionalnu svest, upravo onim što sam pričao, s himnom, grb, zastava, da jačamo sport i u Nišu čini mi se da sport zahteva jednu posebnu Što pažnju. ne napravite Sokolsko društvo ponovo? Da, to je dobra ideja. Što U Kragujevcu još imaju lepe prostorije koje oni obnavljali, nikako da obnove tamo, ali to isto Evo još tamo jedna imaju jača. učiteljski dom. Da, to je dobra ideja, Pa da. napravite vi lepo Sokolsko društvo. To je odlična ideja, Čisto malo Da vratimo u tradiciju. što mučim ove Ali je to odlična ideja. ove da, udbaše, baš ih mučim. To je dobra ideja. Ideja za poštovanje, da. Pa polako se vratimo našim tradicionalnim vrednostima. I da gradimo budućnost. Naravno, da. Evo ovako, mnogo vreme, brzo ide vreme Brzo je prošlo, da. kada ovaj razgovor ide, verovali ne, više ste sat vremena ste. Znači sat i kusur. Nadam se da nismo bili Ne, vi ste naporni toliko dosta. toga rekli, ovo bi moglo još da traje i bilo bi interesantno. Zamolio bih režiju ako može na kraju, pre toga ćemo pustiti jedan prilog, odjavit ćemo se, gotovo je već skoro 1 sat. Za sve naše ljubitelje tradicionalne srpske muzike, naročito za ove na N1 koji plaču celu noć, sinoć, pušta neko četničke pesme. Vidite, 357, pustit ćemo im modernu varijantu. Da, ono ubrzano. Da, četničke pesme. Regije malo četnici, da vide. Spremti. Da, pa... Da, ona njihova varijanta je dobra, ona brza. Jeste, koncertna. Ja moram da ajde ako mogu za kraj jednu anegdotu, pričao sam svojim kolegama to. Kad sam bio u Švajcarskoj, za početak sam živio u jednom domu kao neki studentski dom za te mlade istraživače i bilo nas je dosta, na mnogo spratova. I ja sam se svako jutro budio, otprilike baš s ovom pesmom, da, i sve što je spremti i tako da. Ali znate, pesma takva ne može da se sluša tiho, mora malo glasnije. I ja sam malo možda preterao to svako jutro dok se spremam za posao. Švajcarskoj. Pa šta kažu oni šiptari tamo? Stigla mi je bila opomena. Prvo žuta ceduljica, nisam obratio pažnju, već crvena je bila s nekom... Koliko franaka? 250. 250 odmah. Ali vredelo je. Ali sam sa zadovoljstvom, da. A to je ova najskuplja, tako da? To je najskuplja pesma. Tako da, eto, to je anegdota za tu pesmu koju, naravno. Mislio sam da pustim... Baš ta varijanta je Da. Mislio sam da pustim, ali neću da kvarim sad. Mislio sam da pustim ovu našu natu sa akreditacijom, ovu našu elitu ovdje na Filozofskom fakultetu. Ali neću da kvarim, jer je tako je dobro Da, pogledajte ovo gore. Kako smo izmutili Četniks, The Fighting Guerrilla, 1943. godina, to iz filma koji je pravljen. Neću da kvarim ovako. Pa jeste romantično i odrađen. Na kraju je oslobodio Draža svoju voljenu Klementinu. Tamo se sve mi liči na neki kaubojski film, ali tako se pravilo u to vreme. Profesore Volaroviću, želeo bih da vam se zahvalim na gostovanju. Ja mislim da je bio interesantan razgovor. Večeras, ukoliko ne ide, nemoj da me maješ. Ili sutra u prime time u 8 sati ići će repriza cele ove emisije, tako da će u večernjem terminu, već su navikli naši gledalci moći da nas vide. Evo imate još 1 minut da se kao gost urednik odjavite, pa da malo mučimo ove što ih nervira, kažu četnička muzika. Hvala i vama na pozivu, nadam se da je bilo interesantno. Za kraj želeo bih da poručim svim građanima Niša, dakle i juga Srbije i Srbije, da su naša vrata našeg pokreta otvorena za sve srpske patriote, dakle sve koji s nama zajedno baštine srpsku tradiciju, srpsku kulturu, srpski identitet, srpsku istoriju, da Svetosavlje bude onaj svetosavski barijak bude onaj ispod koga ćemo se svi zajedno okupiti i da svaku svoju polju svoje profesije, bio on seljak, bio poljoprivrednik, dakle, bio radnik, bio profesor, zanatlija, doprinese razvoju ove naše zemlje.
Hvala vama mnogo na pozivu, bilo mi je izuzetno prijatno i doći ću uvijek kad imam šta da poručim. Hvala lepo. Poštovani gledalci, evo, to je bila današnja emisija Gost urednik. Znači, pozdravljamo vas do ponedeljka, a sada da pozdravimo i blokadere ispred Skupštine. Znači, ova muzika se sluša glasno. Ajde Srbi, ajde Četnici, pojačajte to do kraja, pa se vidimo u ponedeljak. Da vidim zrake